Zdravo, danas ću da vam pokažem kako se to pomeraju figurice, znači za sve koji ne znaju kako idu figurice ili nisu sigurni, evo možemo da vidimo na ovom času kako to treba da bude. Znači prvo što ćemo da naučimo to su pešaci. Imamo ih 8, ispred svake figurice stoji po jedan pešak i oni su najslabije figure u šahu i mogu da idu za dve kockice u slučaju da nisu bili pomerani kao što je na početku. Ili za jednu kockicu, ako su bili pomerani za dve ili za jednu kockicu, nema veze, znači čim se jednom bude pomerio jedan pešak, nebitno koji, on može samo po jednu kockicu da nastavi da ide. Još jedna važna stvar kod pešaka je što jedu ukosu, znači idu pravo, a jedu ukosu, samo po jednu kockicu, ako imaju nešto da pojedu, oni mogu da pojedu. Recimo ovde je sledeći potez za beloga, mogu su da pojedu pešaka, i znači on dolazi na njegovom polju. Recimo crni ako odigra pešaka ispred kralja, on može opet da ga pojede i onda crni može njega da pojede. Ok. Ajde da vidimo samo znači šta smo rekli. Pešak ide za dve kocke ili za jednu kocku ako nije bio pomeran. A ako je bio pomeran, onda ide samo po jednu kocku. Recimo ovo je sada bio pomeran i onda on može samo za po jednu kocku. Crni, kao što vidite, može da ide za dve kocke ili za jednu, recimo da ide za jednu. I sada on napada pešaka i može da jede ukusom, s tim što može i beli njega da pojede, i onda on može to da pojede svojim pešakom. Nadam se da je ovo bilo jasno. I još jedna vrlo važna stvar kod pešaka je to što, recimo, ako oni stignu do kraja, oni mogu da izvuču neku figuru, znači ili je to kraljica, skakač, top ili lovac. Znači nešto od tih četiri figura, naravno kralja ne mogu da izvuku jer kralj može biti samo jedan i ne može da se menja za druge figure. Ali o tome kad budemo pričali kako ide kralj. Znači, najvrednija figura je kraljica, tako da obično preporučujem da svi izvlače kraljicu kada mogu da izvuku neku kraljicu, kada mogu da izvuku neku figuru. Znači, pešak je išao pravo sve i, dobro, ne mora da ide pravo, mogu je da pojede nekog pešaka i da tako dođe do osmog reda, ako ste beli, ili do prvog reda ako ste crni, i na taj način izvlačite neku figuricu. Recimo, ono što je još važno je da možete da imate dve kraljice, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ili 9, najviše, zato što imate 8 pešaka i svoju kraljicu, znači ukupno 9 kraljice možete da imate. Ja preporučujem da nemate više nikad više od dve, jer maltene posle imate problema sa pozicijom, može da bude pat. O tome nekom drugom prilikom šta je to pat. Ok, sada ćemo da naučimo kako ide lovac. Lovac ide ukoso, kao što smo već učili, ali evo da se podsjetimo, znači ukos. Po dijagonali. Ako je na beloj dijagonali, ide po beloj dijagonali, znači možda ide jednu kocku pored ukoso, ili dve kocki ukoso, ili više kocki, kao što ovde vidimo na desnoj strani, da ide četiri kocke ukoso, ali znači može da ide potpuno u slučaju da je recimo pozicija da on igra ovako, crni igra ovako i on ubaci lovca, to je normalan potez zato što je na crnoj dijagonali, i sada ako igra protivnik pešaka, on može da pojede ovog topa što je skroz na drugoj strani table, ali on može da ide do kraja, samo ne sme ništa da preskače. U slučaju da je bila pozicija ovakva, on sada ne može da pojede topa, jer bi morao da preskoči nekoliko crnih figura. Što znači da on može da pojede samo narednu figuru koja je njemu u dometu, a to je pešak. Tako da može da ide samo do neke figure koje je ispred na njegovom putu. I naravno crni može da ga pojede pešakom. Okay. Idemo sa skakačem, znači, skakač, kao što smo učili, ide jednu kocku napred, drugu kocku napred i bira stranu. Znači, može da stane ovde ili ovde. Isto tako ide nazad, jednu kocku, drugu kocku i bira stranu. Ovde ne može trenutno da stane jer ne može na svoje figurice, znači ne može svoje figurice da pojede, a ne mogu dve figure da stanu na jednoj kocki. Tako da ne može da se vrati nazad trenutno. I može da ide u stranu, i u jednu i u drugu, opet ide po dve kocke i bira stranu. Znači može da stane ovde, ovde i ovde. Kao što vidite sa belog kvadratića on staje na crni.
I ide uvek dve kocke napred, dve kocke nazad, dve kocke u levo, dve kocke u desno i bira stranu. Znači, ne zaustavlja se tu. Ok, kako to izgleda, evo možemo da pokažemo, znači skakač ide dve kocke, jedna, dve i bira stranu. Znači, on može da stane ovde ili ovde, mi ćemo recimo da stavimo ovde bliže centru. Tako da, eto, može da stane skakač na polju C3. Crni može da igra skakača na F6 recimo i ovaj skakač od E4 može da ga pojede. Kako? Jedna kocka, dve kocke i bira stranu, znači može da pojede skakača na F6. I sada, naravno, kao što smo već učili, pešak može da pojede skakača. Možemo da ga pojedemo sa E ili sa G pešakom. Ok, idemo dalje, top. Za topa smo rekli da ide pravo. Znači, može da ide jednu kocku, dve kocke ili više kocke. Znači, nebitno, važno dokle mu dosteže njegov pogled, što bi se reklo. Znači, on može da ide do kraja table, ako mu je put očišćen na tu stranu. Znači, ide u, kako bi to rekli, kao krst ili kao plus. Znači, ide levo desno, gore i dole. Recimo da protivnik odigra, beli igra, okay, igramo recimo potez top e6, sada igra crni d6, sada on ne može da ide na desnu stranu, na levu stranu, pardon, znači ne može da ide na daminoj strani zato što mu smeta pešak. Tako da on mora prvo da pojede tog pešaka ili da ga crni pomeri, pa tek onda može da nastavi da ide na levoj strani, odnosno na daminoj strani. Dok na krajoj strani, dokle god ima prostora da ide, on može da ide do kraja. I on, znači, jede tako što ili ide levo ili desno, ili pravo ili gore ili dole, sve jedno, znači on može da pojede ono što mu se nalazi na putu, ako je to pravolinijski tačno. Ok, idemo za kraljicu. Kraljica ide kao lovac i top zajedno, znači može da ide ukoso. Ovo što kažem, što pokazujem, znači on može da, ona može da stane ovde, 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 ovde i nazad, ovde, i ovde. To je kao lovac, a rekli smo da ona ide kao lovac i top zajedno, prema tome ona može da ide i kao top, znači u obliku losa, tako da sva ova polja kraljica pokriva, tako da ona može da ide najviše i ona vredi 10 pešaka, lovac vredi 3 pešaka, skakač vredi 3 pešaka, top vredi 3 pešaka. Pardon, 5 pešaka. Kralj nema vrednost zato što se on ne menja za druge figure, tako da njega moramo da sačuvamo do kraja partije ili do mata našeg ili protivničkog. I kralj, znači on ide kao kraljica, ali samo po jednu kocku. Znači u svim pravcima, ali samo po jednu kocku. Znači može da stane bilo gde od ovih 8 polja. Interesantna stvar kod njega je, recimo, ako idemo kraljem, e sada recimo dao nam je protivnik šah, kao što vidite napadnut je kralj. Kralj ne sme biti u šahu, znači beli je sada na potezu, on mora da pomeri svoju figuru, znači on mora da bude negde na sigurnom sa kraljem, znači da nađe neko slobodno polje. Da li može da dođe na e6? Trenutno ne može, zato što mu smeta i pešak i lovac koji napadaju te dve tačke. Tu tačku, to jest. Onda imamo tačku F6 gde napadaju dva pijuna i skakač, tako da ne može da dođe ni tu, ne može na F5 zbog lovca. Prema tome, tri polja su za njega već uskraćena, tako da ima slobodnog na D5, D4, E4 i F4. Tako da su to mogućnosti gde može da se skloni trenutno. To je to za ovaj čas, znači nadam se da smo naučili kako se pomeraju figurice, naravno vidimo se na času pa ćemo to da provežbamo ako nismo naučili. Pozdrav!